Što se tiče jubileja, oni obično ovi sećanje vraćaju na početak. Naša hitna pomoć je septembra 82. godine počela sa 4 lekara, 4 tehničara i 4 vozača. Za ovaj period 35 godina kroz hitnu pomoć je prošlo negde oko 70 radnika. Naročito se radi o mladim lekarima koji su svoje karijere nastavili negde drugde. Mi smo se trudili maksimalno da im pružimo svoje znanje, a oni su sebe ugradili u istoriju hitne pomoći. Tu je i par naših penzionera koji su svoj radni vek završili u hitnoj službi i njima smo zahvalni što su deli sebe ugradili u hitnu pomoći.